Kompozicija se zove Majčinsko srce. Frula daje taj arhetipski zvuk našeg naroda i mi duboko osjećamo emocije kada čujemo te zvukove. Međutim, ja sam se uverio da frula zapravo daje zvuk koji prepoznaje svaki narod. U Irskoj 2017. godine tamo sam imao taj susret sa mladim nastavnicima iz Španije, Francuske, Italije i tako dalje. Jedne večeri ja sam izvadio saksofon, odsvirao sam neke evergreen kompozicije da onako privučem pažnju. Kad su bili spremni da čuju nešto novo, ja sam izvadio frulu i odsvirao sam neku etno kompoziciju, nastao je muk. Svi su bili oduševljeni. A kasnije, 2024. mi smo imali neki koncert u Beču. Šef restorana je rekao, za moj rođendan hoću Balkan muziku. I bila je proba. I šef orkestra Nikola Zarić je rekao, ajde, kreni sa frulom. I ja sam krenuo i čovek krenuo da plače i posle svirke mi je prišao, zagrlio me Austrijanac i rekao, hvala ti na tome.